I pozdravi, novi dan i novi vlog, danas je petak, nisam stigao da vlogujem uopšte ove nedelje jer sam pravio one rigove. Ne znam, u subotu smo bili u Beogradu, to ste videli, bilo je super zabavno, pa sam u nedelju išao da sklapam te rigove za marinovanje, pa sam ih u ponedeljak sklapao, pa utorak sam u 12 uveče došao kući, tako da, ono, haos je. U svakom slučaju, evo sada konačno snimam neki klip i ove nedelje. Stvarno mi se mnogo dugo nije desilo da nema klipa, ono, 4 dana. I danas možda neće da bude klip. Ovo što je danas petak, znači haos. Od ponedeljka do petka nije bio klip i danas nadam se da ću da stignem pola jedan, idem da probam da vidim za sat vremena koliko mogu da izeditujem klip i da ga stavim bar da se renderuje da bude on spreman za večeras. Tako da to je to. Što se tiče majnovanja, to ide super, naravno vidite. Potpuna ludnica, svi traže kartice, kartica nema nigde, sad sam zvao kao mogu kartice da se naruče, ali stižu za mesec dana, a moraju da se plate odmah. Znači to nikad nije bilo, znači nikad nije bila takva ludnica i kao, i to je trenutna situacija, bukvalno mesec dana i da platite unapred pa da čekate mesec dana, za mesec dana ko zna šta sve može se desi. Tako da trenutno je sa tim haos. Sećam se jednog lika, kad sam pravio ono majnovanju i sad idu klipovi, ono, uglavnom su sve ok, komentari, levo desno, i jedan lik, prošao je taj klip i ne znam, posle mesec dana tog klipa valjda nešto tako, Ethereum je pao na 7 i samo komentar kao ha ha ha, eto 7, koje ste vi budale, eto je upravo 197, tako da o tome vam pričam, polako, opustite se, nemojte da budete hejter. Ovo u suštini, to je to, ja imam ove, da videli ste, ovo je AMD, tamo je AMD, ovo, i ta mašina je istestirana, i sutra idem u Beograd, ja, dva drugara i dva moja verna pratioca, svi sedamo u Alfu i idemo za BG, idemo na Play IT, slavim, i to će biti jako zanimljivo, sve ove AMD-ove vraćam, Ryzen 5 i Ryzen 7, tako da ono kažem, dobra stvar je što ću imati malo više prostora u sobi, loša stvar je što nemam više tu Ryzen 7 i Ryzen 5 da editujem klipove, tako da mnogo je brže bilo tamo renderovanje, ono, i sve, bukvalno sad da uzmem da renderujem klip od 60 fps-a, moram da ga stavim pre posla, da bi bilo gotovo kad se vratim kući, ono, da mogu da uploadnem. Tako da, eto, to vam je to, to je neki mali update, idem sada da probam da editujem ovaj klip što pre, ako mogu do pola, dva da editujem, bar neki deo. Završio sam ovo, videli ste papire i dozvole i to, samo treba za dozvolu da predam, a to je, ja mislim, trenutno haos, pošto su ogromne gužve, a ja nemam vremena, tako da, haos, ali sve ide unapred, idemo napred, tako da, to je mi to, vidimo se posle. I ono, drugari, stigli smo u Beograd, nismo snimali put jer je mnogo rano, žurili smo, ovo, tu je Alfa, naravno, bezbedno smo stigli, bez povećih problema, tu je Davy i tu su naša dva putnika. E sad idemo prema sajmu, eno ga tamo, mislim da smo relativno lagano našli, jel se slažete vi sa mnom? Na, putnici se apsolutno slažu sa mnom, tako da idemo sada tamo, malo kasnimo, tj. Ja kasnim, oni ne znam da li će ti pustiti. Ja nemam kartu, brat, imam ovde na telefonu neku telefon. Kartu. Rekao sam, da li imaš kartu, on je rekao da ne zna i zbunio se. Ima imaš 500 dinara. Nemam ni to, da, tako brate. Da možeš sve da platiš. U svakom slučaju, ovako li sigurno stižemo. I evo stigli smo, Davy na kraju i ovo. Stigli smo na kraju. Ubacimo ljude u vlog. Mahnite. Nemoj da se stidite. Da se stidite, posle lako. Evo nas ovdje sa nekim gamerima, Zizbom, redovno u vlogovima. I prošle nedelje, tako da tu smo, sedimo, ovamo je Bina, eno ga Voja, moramo da zoomiramo lice, pošto je on lice festivala. Ovo, evo ga. Kako to maši popravi? A ne, ne, evo. Ne, aaa. Ovi što su PCX-a nešto kritikuju. Tako da, eto, sedimo i stvaramo. Evo nas gore, da vidite kako izgleda sve od ozgo. Treba se staviti timelapse. Ovdje imamo gimnastiku. Timelapse. Realno.
nas vlogujemo, da. Tu su još neki ljudi, javite se. Hoćeš ti da budeš? Nemoj da se stidite. Evo i ti si. Naš ekspert za brade. Ekspert za brade, ako vas nešto zanima, Vuk, i to je to. A, evo nas na Bini. Rekli su dođite svi youtuberi i svi smo došli. Zizo igra. Na najmanjem monitoru isto. Još si pustio. Kaži kutio od FIFA. Pazite, FIFA, ovako je li da? Sve okej. Okay. Ček. Aha, imaš neki trik. FIFA? FIFA izbledela. Izbledela kao čips u trafici. E, to je to. Ajmo za klip! Horror je sender. Može sliku? Sam da sumu. Evo, Matija. Može. Evo i ti si. Igore, jesi ti dugo putalo da ovdje? Ja sam kolima došao, a moja kola, znamo kako idu ovdje. Ko gleda Igorov kanal? Čekaj sad da vidimo. Koji auto vozi Igor? Alfa! Eto vidi, bravo. Došli smo bez kvarova. Znači, ako se vratim bez kvarova, Alfa je prošlo test. Znači, ovo što. Ili imaš ti nešto poručiš u publici danas? Šta ćeš ti da radiš sa njima danas? Ja ću večeras, danas u tri, kao i večeras, da pričamo o gamingu i konzolama i PC-u i šta je bolje. Znači, idemo sve te teme. Znači, u 3 sata ovdje na Bini, ko drži specijalan program, biramo najbolju konzolu, je li tako? Tako je, vi će da glasate, dižete ruke, igrice, ovo. Znači, biti neke nagrade, nešto, si pora nešto slišao. Samo je sve na to nešto. Šta je hardware, imaš te kompjutere, ovo? Eno na NZXT štangu sam ostavio tamo neke mašine, znači ima se. Znači, sa Igorom se vidimo danas, u 3 može je veliki aplauz iz jednog Igora, dobro. Voice list, I evo nas, ovo je prvi Davian Funk. Ovo, rekao da prođemo malo jednu šetnju, da vidite šta sve ima. Evo iza mene, sa svih strana. Čisto ovo, pa sve. Tako da, idemo vam pokažem šta sve ima. Da ima sve. Šta radimo? Ajde, kažeš šta radimo. Gledamo kako igraju, šta je ovo? Gledamo kako igraju. Skaka, sutra, je li FIFA? Jeste FIFA. Na Xboxu ne. A javi si ti. Evo šta se za napad, Donkuna, Ido, sa desne strane ulazim u prostor i da li će odići 3-0, 3-0! Mora sebe da promoviše. Ido, prelazi među kombinaciju. Ajde, ajde. 3-0 za Ida. Može, eto ti. To je to. Snimi sa... Evo kako je poznat, kako je famous. U tome naravno stiže Sega. Sega koja je htjela da se prikaže kao cool i konzola za mlade, za teenagere. A Nintendo bio predstavljen kao za decu. Sega došla na... Evo nas na NCXT sajmu. Tako je sajmu, da. Šta? Da vidite šta sve ovdje ima. Ovakva mašina, a uparili su CSGO. Imamo vrhunski Asus. Čekaj, Vlogception da bude, brad. Kako zamišljaš to? Autofon. Ovdje je to mnogo brže, mislim. Da. Ma da, ali ovdje je brže radi, brad. Evo, lej. Vratim te, vratim te. Evo i tebe, gledaj. A, jest. A, vidit ćemo gdje je bolja slika. Idemo kući. Došlo je to vreme. O, koliko sad ima ovih pet? 26. Da, znači stižemo na večer. Dobro. To je to, krećemo u Ranac. Uzeo sam RX 580. Imam i 460, ali nju neću opet da radim test.
sad duva vetar dok pričam, naravno. Ovo, nju neću da testiram opet, nego treba da mi stigne 560, pa da vidimo razliku između te dve, onda samo da imam referencu. Tako da, to mi je to bilo ekstra, ne je bilo dobro. Šta je da pitam ostale, Davey, kako si se ti proveo? E, bilo je dobro, znaš šta, jedino imam primjedbu. Mi smo ovdje igramo ja i on igrice multiplayer. Nismo mogli Tekken da igramo, nažalost. To je zato što je bila gužva, što je bilo i ljudi. To je opet dobro. Tako da, krećemo. Jedemo, ja sam jeo, Davey je jeo, svi smo jeli, oni piju ovo. Šta si rekao? Ice nešto. Frope. Ice neki frope. A Davey nam je inače DJ, ne želimo uopšte da pričamo o tome svoju muziku pušta, da se ne blamiramo sad svi ovde. Tako da, to nam je trenutna misija da završimo jelo i krećemo i ne ajše stajanja dok ne stignemo. Samo jako Davey. Samo jako. Evo nas, drugari, stigli smo. Momci, kako je bilo putovanje? Super. Kao u limuzini. Da, to ja pričam. Davey, ti jesi zadovoljan? Jesam, sad sam zadovoljan napokon. Pošto je došao. Skoči. Potrošili smo 6000 za gorivo. Znači, niš Beograd. Eto, to je bilo što se tiče goriva. I 1600 putarina, znači to je to. Nije ni malo, nije ni nešto preterano mnogo, ali sigurno nije malo. Tako da, to je to. Idem da legnem, da se bacim u krevet sad. I čekam Janu da dođe, da, ne znam, verovatno će da me gleda kako spavam, pošto ću odmah da se uspavam. Možda ćemo da gledamo neki vlog ili tako nešto, nešto opušteno i mirno. Tako da, drugari, nadam se da mi je bilo lepo, meni sigurno jeste. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog vloga. Ovaj vlog ide sutra, u nedelju, ja ću to da ustanem, pa da izeditujem, znači ono milina. Tako da, stvarno lepo bilo na PlayIT-u. Ovi momci nisu zadovoljni što nisu mogli da igraju igrice koje su želeli jer je bila ogromna gužva. Ali šta da radimo, takav je život. Tako da, ono, pozdrav za sve youtubere koji su bili tu, bilo nam je lepo družiti se, vidimo se ponovo uskoro. Naravno, vam ako se dopao vlog, lupite like i vidimo se, naravno, u sljedećem klipu.